Naravno, naša želja je da i ostala porodilišta u Beogradu zajedno sa Republikom podižemo kvalitet usluga i izgled njihov iz dana u dan u skladu sa mogućnostima. Ono što je važno, to je jedan projekat koji je započet u vreme i dok sam ja još bio u vladi, zajedno sa gospodinom Milosavljevićem, deo para iz NIP-a, deo iz donacija, završen je i sada napokon imamo da se i prve žene porađaju i ono što smo mogli da čujemo od njih jeste da su uslovi zaista sjajni i ono što je jako važno da, kako one kažu, osjećaju se kao da su u privatnoj bolnici, to je vjerojatno neki dokaz kvaliteta i odnosa ljudi koji ovde rade. Ja bih želeo da iskoristim, izvinite, ovu priliku da kažem da najavim da ćemo mi sutra na sednici gradskog veća, a potom i na gradskoj skupštini usvojiti neke odluke da pomognemo porodiljama u Beogradu. Znate da smo već najavili tu odluku da ćemo za one žene koje su na trudničkom bolovanju nadoknaditi ovih 35% do 100% i uz to imamo i podršku i ministra Milosavljevića i ja se nadam da će neke još lokalne samouprave u Srbiji ove godine preuzeti na sebe tu obavezu dok neke druge stvari ne rešimo sistemski za sledeću godinu, a na predlog predsednika Skupštine gospodina Antića sutra će gradsko veće doneti odluku i uputiti odmah Skupštini da se u najkraćem roku usvoji i to da za nezaposlene trudnice po porođaju odredimo jednokratnu pomoć. Danas ćemo tačno sa našim budžetom vidjeti koliko je to para, iznos će biti nego oko 40.000 dinara, a trudit ćemo se to bude jedna prosječna plata u Beogradu, tako da i za one žene koje su stanovnice Beograda i porađaju se u Beogradu, bar na taj način pomognemo i pokrijemo deo troškova koje naravno postoji kada dođe novi član porodice u kuću, ovog puta su u pitanju naravno bebe. Tako da to bi trebalo sutra Skupština da usvoji i realno bi bilo da od 1. marta ove godine krenemo sa tim.